Irena Spasić, voditeljka emisije 48 sati svadba, pardon, gospođe Stojanović, od nedavno se vratila ponovo na male ekrane, pa Irena, kako se snalaziš? Kao i uvek, divno, uživam u svom poslu i dobro se provodim. Šta će se dešavati u novoj sezoni, kada je tvoja emisija u pitanju? U novoj sezoni Miki Đuričić i ja ćemo na smenu voditi svadbe, tako da sad me nisu puno uposlili jer znaju da imam bebu kod kuće, tako da neću raditi 4 puta mesečno, nego 2 puta mesečno, ali ću uređivati 48 sati svadbu, koja će malo poprimiti drugačiji identitet i što se tiče i samog, ne samo naziva, nego i izgleda, a i koncepta. Pošto je sve ovde sada novo, moramo da se prilagodimo novonastaloj situaciji, tako da od septembra, od nove sezone imat ćemo nove epizode i nove zanimljive parove koje ćete moći da gledate u našoj emisiji. Irena, kako sada usklađuješ sve obaveze? Tu je beba, ali i veoma zahtevna emisija, pa kako ti sad to polazi za rukom? Ne znam kako ti izgledam, ali spava mi se, pa pokušavam nekako. Mislim, uživam u ulozi mame, zaista. Super mi je sa bebom, totalno me promenila, ali moramo da uskladimo sve te obaveze, tako da pa uspevam. Znamo tačno raspored, a bake pomažu, tako da moramo da radimo, šta da radimo drugo. Mi znamo da si ti prethodnih godina bila veoma uspešna, venčala si na stotine parova, pa mi ti želimo da tako bude i ove godine. Hvala, hvala. Preko 350, draga moja, za tvoju informaciju. Tako neka potraje još emisija da traje samo onoliko koliko sam i ja radila, pa ćemo imati stvarno dobru gledanost. Hvala ti puno na razgovor i naravno gledamo se i ove godine.